U osnovnoj školi Jovan Cvijić u Kostolcu održana je humanitarna akcija pod nazivom Budi human, ja sam human. Živorad Đurić, humanista i dobročinitelj, posjetio je prvaki ove škole i za 18 najsiromašnijih đaka uplatio iznos za užinu do kraja tekuće školske godine. Prisutnima se obratio direktor škole i tom prilikom se zahvalio na ovom humanom gestu. Retke su situacije u današnjem teškom vremenu da ima ovakvih pojedinaca, pa kroz jedan vid besplatnih užina pomognu našoj školi. Mi kao škola od septembra meseca organizujemo mnoge akcije vezane za naše prvake. Preko 50 učenika na nivou škole se besplatno hrane, 70 učenika koriste užinu u pola cene. Kvartalno kao škola pomažemo u nabavci određenih starih stvari, odeće i obuće za decu iz marginalizovanih grupa, odnosno u akciji drug drugu pomažemo prilikom nabavke polovnih udžbenika. Krajem oktobra meseca kao škola pomogli smo dečijem vrtiću Burjan da krene sa radom. U toku prošle nedelje nabavili smo jedna određena higijenska sredstva, šampone i sampune za decu lošeg materijalnog stanja. U toku ove nedelje kao škola pokrećemo jednu akciju za pomoć našoj učenici drugog razreda, Lani Ropkić, u novčanim sredstvima koliko roditelj, odnosno deca, mogu da priušte. Isto tako mogu da kažem, u toku ove nedelje pokrenut ćemo još jednu akciju vezanu za pomoć Nikole Stefanovića, bivšeg učenika naše škole. Meni je posebno drago što mogu da pozdravim gospodina Živorada Đurića, koji je od decembra meseca omogućio 18 učenika da koriste besplatnu užinu do kraja juna 2014. godine. Ja mislim da je dobar primer kako pojedinac može da pomogne našoj školi, našoj deci, odnosno čitavom gradu Kostolcu. U ime kolektiva osnovne škole Jovan Cvijić, u ime 1400 učenika, u ime ovih 18 učenika i roditelja, u ime 2000 roditelja u savetu, spremili smo jednu zahvalnicu gospodinu Živoradu da se seća današnjeg dana, jednu sliku sa potpisima svih prvaka koji su primili užinu sa datumom 26.11.2013. kad gospodin Đurić pogleda sliku da se seti da je nekada bio u Kostolcu, da je nekada pomogao simbolično kroz besplatnu užinu, međutim ovim đacima i ovim roditeljima to mnogo znači. Ispred kolektiva još jedno puno hvala gospodinu Đuriću. Gordan Bojković poželeo je srećno školovanje prvacima i obratio im se rečima vezanim za moralne vrednosti kojima bi trebalo da se vladaju u životu. Se srećemo vaše školovanje, a tokom tog školovanja znajte da je svaki lanac jak koliko njegova najslabija karika. Svako društvo je jako koliko njegov najslabiji član. Zato se ljudi međusobno u društvu pomažu. Mi smo svi jedno društvo. I vi na vašem prvom razredu, i vaši drugovi u drugom razredu, i učiteljice koje su sa vama, i direktor, naša opština Kostolac, naš grad Požarevac, mi smo svi jedno društvo. Niko neće biti srećan dok su drugi nesrećni. Pomozite jedni drugima. Neko zna bolje matematiku, neko zna bolje srpski, nekome bolje ide poznavanje prirode i društva, neko zna bolje da uradi kolut napred, neko je bolji fudbaler, neko bolji košarkaš. Pokažite jedni drugima da bi oni napredovali, da bi bili bolji. Hoćete da budete jaki? Da! Hoćete da budete najjači? Da! Onda se držite zajedno. Ne tucite se jedni protiv drugih, ne sukobljavajte se, pomažite se međusobno. Humanista Živorad Đurić naglasio je da nosi lepe uspomene iz detinjstva i da Kostolac ima veliko srce. Nekada sam ja bio dete kao i vi, a danas sam se vratio u svoj mali gradić, u svoj Kostolac. Nekada sam kao dete dolazio biciklom svake subote i nedelje na stari, na peščani Dunavac i na Dunav. Otac, deda, bili su mi ribolovci, i najlepše uspomene koje nosim kao dete, nosim upravo iz Kostolca. Malog gradića koji ima veliko srce vaših deka, jer ovo je gradić rudara, najhrabrijih i najhumanijih ljudi. I zahvaljujući njima danas imamo toplu sobu, a imamo i sijalicu da upalimo kad trebamo da napišemo domaći zadatak. Kostolac je grad velikog srca. Zahvaljujem gospodinu direktoru, njegova lična karta ste vi. Lična karta su ove ptice gde sam oduševljen,
ne mogu ni da poverujem da je neko tako nešto lepo napravio kao što ima ovaj deo hodnika. Draga deco, svako može da navija za Partizan, za Zvezdu, ali naš tim je Srbija. Ovde smo da se pomognemo koliko možemo danas. Uopšte ne biramo boje, već imamo samo jednu jedinu humanost koju trebamo da podelimo svi. A to je da u ovom trenutku svako ko može obiđe svoju osnovnu školu, stane gde mu je pukla guma ili mu se pokvario auto i pogleda osnovnu školu, a ima dovoljno da može bar jednom učeniku da pomogne. A to se zove najmrvica, topli obrok ili, kako to zovemo, užina. Ipak je lepo da svi podelimo tu užinu. Koliko god da je veliko to parče hleba, lepo je da ga podelimo sa svojim drugom ili drugaricom. I zato što sam došao danas, jer ja nisam imao užinu, došao sam danas jer danas mogu da vam pomognem da imate užinu, i zato sam ponosan i sretan da se svi pogledamo u oči i da budemo koliko god možemo ravnopravni, da jedan drugom pomognemo. Budi human, ja sam human, to je moja akcija. Mnogo vas volim. Direktor osnovne škole Jovan Cvijić uručio je zahvalnicu i poklon sa potpisima dece koji su darovani Živoradu Đuriću, nakon čega je izvršena dodela besplatnih užina.